Ajmo sitno do kraja 2022. godine. Godina koja nam je donijela pobjedu nad karantinima i novim talasima koronavirusa, međutim novi talasi poskupljenja nisu nas zaobišli. Izazovna godina kako u političkom, tako i u ekonomskom smislu. Kakva je bila i šta očekuju od nove 2023. godine, pitamo Trebince u novoj video anketi. Pamtit ću jer sam postala mama po drugi put u ovoj godini, iako je za mnoge bila teška i naporna, za mene je bila jedna od najljepših. Šta očekuješ u novoj godini? Da mi djeca budu zdravo, da ja budem zdravo i moj suprug i moja porodica cijela i možda malo više nekog spokoja. Pa po putovanju najviše. Šta očekujete od nove? Pa očekujem najviše da me posluži zdravlje i sreća. Super. Bilo je malo neki problemčića, bila sam i u bolnici, ali sve dobro je, sad se sve dobro završilo i to je to. I po čemu posebnom, po jednoj političkoj napetosti, po jednoj besperspektivnosti, kakva je situacija, ja ću to kratko reći. Bogu hvala, moja kćerka je otišla u inostranstvo. Ja sam moj privatni biznis zatvorio, a ako Boga bude i ako Bog da, i sin će otići u inostranstvo. Sve sam vam rekao. Pa ajmo da budemo pozitivni po dobrom, nećemo stalno, mogli bi pričati o negativnim stvarima, ali važno da je nagovještaj da će biti bolje, pa bih eto tako. Mislim da ne, što se tiče tog globalnog ekonomskog stanja, mislim da može biti samo gore, ukoliko ljudi ne naprave neki preokret koji je potreban, po mom mišljenju. Ja se nadam da će da se stvari poboljšaju i globalno i kod nas u regionu i nadam se da će Rusija da pobjedi.